dan, dragi moji. Napravit ćemo danas jedan brzi ručak gde ne treba puno namirnica, ali je veoma ukusno. Znači, stavili smo ulje da se greje, ubacit ćemo luka, jedan lukić. Jedan luk nam je dovoljan, sad ćemo malo da ga izlistamo. Kisići ćemo šargarepu, ali ćemo malo i posoliti ovo, da ne bi prskalo. Pokriti da nam pusti sok i šargarepicu koju sam oprala i sickaće ovako sitno. I ona kad izdinsta zajedno sa lukom, pravimo grašak. Ovim putem pozdravljam porodicu Cvetić i moje sestričine koje su zahvaljujući mom grašku i mom kuvanju graška počele da jedu grašak, jer ja volim gusti grašak kao što volim gusti pasulj. Znači, kao prilog da bude grašak sa dinstanim mesom i krompir pire. Standard, nedeljni ručak. Ostalo ću sama napraviti u drugoj kuhini, a ovde će nam se kuvati grašak. Sve zavisi kakav je grašak, može da bude jako sladak, može da bude i malo gorči. Vidjet ćemo kako će se ponašati, naravno među vremenu, probate svaki put. Ajde da promešam malo taj luk. Da, lepino se prodinsta. Ubacit ćemo odmah šargarepu. Nek se dinsta zajedno sa lukom, pošto je treba. Dovoljno, koliko luk, toliko i šargarepa nek se dinsta. Jer posle toga će trebati grašak puno da se kuva. Lepo miriš. Luk nam se lepo izdistao, još malo da ga promešam, da ne bi nam izgorao. I sad ubacujemo grašak koji će naravno se topi, automatski će pustiti i malo vodu. Ali ćemo za to vreme dok se tako topi grašak, pošto verovatno će se kupovati devojke koje su studenti, oni sigurno nemaju zamrzivač, nego odu u prodavnicu i kupe jedan luk. Pa malo šargarepe i grašak smrznuti iz kesice, odete u prodavnicu, kupite i napravite sebi lep ručak, bez mesa je do duše, ali meso uvek možete da kupite isto tako. Za moje studente. Znači ovako dodat ćemo i vodu, jer grašak mora da se skuva. Ali dok se kuva ubacit ćemo začine. Stavit ćemo morsku so. Uvek ja koristim morsku so, nije toliko jako slana, ali je bar zdrava. Stavit ćemo jednu kašiku morske soli. U stvari to je pola kašike morske soli. Stavit ćemo biljni začin žute boje. Bolje sve tako po pola kašike pa da probate, nego da bude jako začinjeno i slano. Znači pola kašice će da uđe u zrno graška. Ostavite tu jer će nam to sve trebati. Možemo da stavimo malo i kima, pošto grašak nadima stomak, pa da malo nam protera, da nemamo problema sa nadimanjem. I malo bibera, poper. Malo popera s prsta, ovako. To je dosta. Sad kad kinem. I na kraju ćete znati sami šta stavljam, šta volim da stavljam u gust pasulj i
tako sve što pečemo. E, nek se sad to kuva, smanjili smo vatru, da nam ne bi iskakala. Grašak je fino se skuvao, sad ću da probam da vidim da li se dovoljno skuvao. I da li je slan i šta se ti treba. Malo da duvam pošto ću. Nije, moram dodati još vode zato, i to vruće vode, vrele, ne mogu sad ovako na vruć grašak da sipam ledenu vodu, da ga šokiram. Znači, vrelu vodu sam sipala, pa još ćemo vidjeti, dovoljno je slan, mogla bi još malo samo začinskog bilja. I šta još? Da, ovo je stari grašak, zato treba malo više da se kuva, da je odmah iz bašte, on bi se brže i ukuvao, a i smanjili smo vatru, sad ću da pojačam, da bi mi se brže, ma neću. Idemo ostatak ručka da vidim da li je gotov. Da sam ispekla meso i vidim da napravim krompir pire, pa se javljam kad se još ukuva to. Dobro, grašak nam se lepo skuvao. Ja ću sad da otvorim ovaj poklopac, da nam se usne još više. Dodat ću kašičicu origana. I ako vam nije sladak, ako je gorči, onda možete da dodate i kašičicu šećera. Znači pola kajma, vrlo malo šećera. Sve se to lepo promeša. Ako želite da vam se još malo zgusne, možete da dodate malo brašna ili gustina. Stavite ovako malo ovu cedeljku, malo kašičicu brašna i preko toga samo ili gustina malo samo protresete, da ne bi vam se pravile grudvice i mada ja vidim da ima fino ovog soka. Idem da nađem, samo da serviram i da klapamo. Ajde da probam da vidim kako mi je u stanju. Mnogo je lep grašak. Ja grašak obožavam. Malo je trebao šećer da bude dobro. Idem da sipam ostalo. Pa ću da vam slikam to. Ajde, vidimo se. Pratite me na mom YouTube kanalu. Moj cvetić iz Pančeva. Iz sportskog centra na Misi. Sve vas pozdravljam, pratite me, podelite, stisnite ono zvonce da dobijate poruku svaki put kad ja nešto postavim, da ne moram da vas gnjavim. I sve vas voli, vaša Danči. Bye! Hvala vam na gledanju. Ako vam se svidio ovaj video, ostavite like i komentar i kliknite na subscribe, koji je besplatan, za još mnogo dobrih sadržaja. Prilikom subscribe-a obavezno kliknite na zvonce, jer ćete tako jedino biti obavešteni kada izađe moj novi video. Ako vam se sviđaju samo ovakve moje ideje, pretplatite se dole u opisu na moj drugi kanal sa samo takvim sadržajem i idejama. Do sljedećeg videa, sve najbolje i pozdrav! Ćao!